Saču obući jednu majicu. Možda. Iću. Eto, ja sam se obuku. Košulju. Vidite. Sad malo košulja popravim. Čarape obučem i vidimo se. Vidite kako ja pravim kosu. Znači ja češem. Treba će nam gel ovo. Lak za kosu. Treba će nam gel. I neki drugi. Imam ja evo ga vam zeleni. Šta ćeš? Ovo je bolji. Tvrđuje koću. A morate se gledati u staklo. Ja nisam naučio da su nogleda. A vi možda ste. Ja nisam. Dosta mi smo. Znači dobar lak. Treba vam, a ako ovako kupite neki drugi, zajebat ćete se skroz. Tako. Brzo, znači, ne smijete dirati, vi. Ne možete odvijeti, evo. Evo, sestra će me ubiti. Popravimo košulju. Danas ti... Stvar nisam ja danas to dobio. Ali sam možda... Ono tam srijedu. Dobio sam jedan miris, a nije gore. Evo ga vam osob. Sad ću odonijeti. To, završili smo. Sad ću ja donijeti. Radili smo sve ovoga. Ovo sam uče dobio. Dobar miris. Ništa, izvadi se. Hugo. Vidite. Hugo. Malo namirišim. Vam, evo ga. Etako. No, ono ispod pazduha, evo ga. Dođe pima. Evo ga. Znači tu. Evo i brata mješim. To. Sad ću odnaš ti gdje je četkica. Što? Pa hoću da operam zub. Ovo je moja četkica. Ovo je moja četkica.
Zove nas si rođena, Olimpija. Da, ako ne vidite, piše Hugo. Evo. Jebi ga. Kako već snimam? Ovo je 5 minuta. Ajde, uđi! Neću da uđu. Šta? Jebote! Pusti bo. Dobit ću jedan paket, pa se vidimo u nedlju, tako nešto. U subotu. Ili u subotu, ili u nedlju, sad mi kaže brat. Ćao.